Šekspir festival biće održan od 4. do 7. jula u Vili Stanković u Čortanovcima. Ljubitelji teatra biće u prilici da vide predstave Bogojavljanska noć, San letnje noći, Romeo i Julija, Poslednji sati i Hamlet Double Bill, saopšteno je na konferenciji za medije u Čortanovcima. Direktor i osnivač festivala Nikita Milivojević najavio je produžetak tog kulturnog događaja na jesen. Kao i ranije, organizovan je prevoz iz Novog Sada i Beograda za Čortanovce i Vilu Stanković, gde se festival održava pod vedrim nebom. Dobrodošli na najlepšu scenu u našoj zemlji, pozorišnu scenu. I radujem se uvek ovom susretu, naravno zato što to znači da uskoro počinje Šekspir festival, da i dalje uspevamo da ga održimo,